Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćine. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ćemo pripremati jedan rolat od tikvica, ali ne običan rolat, nego rolat koji vam može služiti kao obrok uz dodatak neke salate. Uživat ćete uz fantastičan ručak. Pa hajdemo da krenemo sa radom, da vidimo šta nam je potrebno. Ja ovdje imam 4 tikvice, odnosno 1 kg. Te tikvice ću narendati i od narendanih tikvica zajedno sa korom pravit ću jedan rolat. Šta mi je još potrebno za to? 4 jaja, 3 do 4, zavisno od veličine. Ja sam odvojila belanac i žumanac, zato što ću posebno mutiti prvo belanac, pa zatim žumanac. Normalno potrebno mi je brašno, ulje, začini koji ćete koristiti, a kasnije ćemo taj isti rolat puniti sa mlevenim mesom uz dodatak kačkavalja ili nekog drugog sira. Potrebno mi je jedna glavica crnog luka, možete uzeti ako slaninicu kao ja, ili možete uzeti neku pečenicu ili nešto da to malo bude bogatiji rolat, samim tim i ukusniji. Pa hajdemo prvo da narendamo tikvicu. Evo ovako, na krupnijoj strani rendeta, slobodno, narendajte tikvicu zajedno sa korom. Evo ovako, iz rendane tikvice dodat ću malo soli i malo ovako pritisnite rukom i promešite da bi tikvice pustile vodu i odsedit ćemo od višak tečnosti. Ostavite jedno 10 minuta da odstoji, a onda možete dalje da radite i dalje da pripremamo kor. Uzet ću jednu posudu i stavit ću prvo belanac, znači 4 belanca. Stavit ću malo soli i umutit ću belanac. U umućeni belanac dodat ću 4 žumanca i nastaviti dalje sa mućenjem. Nakon što sam lepo i penasto umutila jaja, dodat ću 4 do 5 kašike brašna. Kažem zato što se razlikuju normalno kašike brašna, veće, manje. I lepo ovako žicom promešajte, sjedinite brašno. Nakon što sam sjedinila brašno, dodat ću 2 kašike ulja. Promešajte i to lepo. U smesu ću dodati polovinu praška za pecivo ili jednu kašičicu, ne više. Lepo. E, onda ćemo dodati tikvice. Ovako iz posude iscedite višak tečnosti i dodajte u masu. Od začina ću jedino dodati biber. Sve ovo sjedinite. Jednostavno, evo ovako, uzela sam jedan pleh, obložila ga pek papirom i tu ću izručiti ovu smesu . Poravnajte lepo. Ja sam ovo lepo rasporedila. Evo, uzet ću sad ovako kačkavalj ili neki drugi sir, koji god, ili parmezan možete koristiti, šta god, narendajte malo. To će nam trebati i za kasnije. I jednostavno malo ovako po površini stavite, kažem, bilo koji sir i možemo baciti na pečenje. Dok se rolat peče, odnosno biskvitni deo od tikvica, od koga ne morate baš praviti rolat, možete praviti, ređati pa praviti kao neku tortu koju ćete zapeći, svejedno, kako god želite možete kasnije da formirate. Vrlo brzo se peče, treba je možda 15 minuta. Za to vreme ja ću pripremiti nadev. Ja imam tu 300 g mlevenog mesa, jednu glavicu crnog luka i, kao što rekoh, malo slaninice.
Prvo što treba, normalno da narežete crni luk sitnije. Dok se crni luk lagano prži, ja ću narezati na sitnije komadiće, što možete sitnije, slaninicu. Evo vidite, luk je onako dobio jednu prozirnu kristalnu boju i dodat ću tu oko 150 grama sitno iseckane slanine i nastavite još malo da pržite. Ona bude onako baš lepo krskava, da se malo otopi, a onda ću dodati mleveno meso. E sad je trenutak da dodam i mleveno meso. Biskvitni deo od tikvica je već gotov. Možda još par minuta. Samo da to pržimo. I možemo da izvadimo, kao što vidite. Evo, već je skoro pečen. Gledajte. Malo još tu i bit će gotovo. Nakon što se meso propržilo, dodat ću suvi začin. Malo so. Bibera. Jedan minut, samo da se istopi i sjedini začin sa mesom i možemo isključiti. U meso ću dodati malo pelet od paradajza. Možete i alevu papriku, možete i sušeni paradajz, čisto da se malo razlikuje boja. Promešajte, vidite kako odmah drugu boju dobije. I sipajte ju u jednom tankom sloju, nanesite na celu površinu ove kore od tikvica. Evo vidite, rasporedila sam, ali ne skroz do kraja film i ne na početku, znači malo, ako više središnji deo. Narendajte malo kačkavalja i onda lagano motajte u rolet. Možete da podmetnete ovako papir da se ne bi okretao, jer sam ponovo uključila rernu. Rolat ćemo ponovo vratiti u rernu, ali nakon što budemo narendali malo kačkavalja od ozgo, stavite preko ovako kačkavalj i vratit ćemo na još jedno 15 minuta u rernu da se zapeče. Evo, dragi prijatelji, vidite kako izgleda rolat. Ja ću, s obzirom da sam pripremila ovako dasku sa salatom, da ih serviram, ali mi se čini da je malo veće. Ja ću skinuti ovako krajeve da bi ono moglo lepo da se iservira. Samim tim ćemo i videti kako izgleda, iako su u pitanju okrajci, što bih rekla. Pogledajte kako to predivno izgleda. Pravi jedan rolat sa mesom, idealan, kao što rekoh, sa ručak uz neku salaticu, supicu. Imat ćete kompletan ručak, rolat od tikvica sa mesom. Pogledajte, zar to nije predivno? Vidite kako to lepo izgleda. Pogledajte kako on lepo izgleda i dekorativan je. Osim toga što je jako ukusan, on je i dekorativan. Može poslužiti kao neko predjelo, hladno. Pogledajte. Ja mislim da će vam se dopasti ovaj recept, jer je zaista i
izdašan, nije previše skup, znači treba vam samo kilogram tikvica, malo mesa i dobili ste zaista jedno ovako zadovoljstvo. Kuvarsko, što bih ja rekla. To bi bilo za danas, dragi moji prijatelji. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!